poštovana gospodo, verujem da smo se svi umorili, pažnja nam je na minimumu, pa bi možda mogla kasnije neka kratka pauza. Ima još dosta tačaka. Program poslovanja javnog preduzeća Poslovni prostor Zvezdara za 2015. godinu. U tački 1. Misija, vizija, ciljevi. Jasno stoji da je javno preduzeće Poslovni prostor Zvezdara osnovano da se na najbolji mogući način stara o poslovnom prostoru kojom je premetno upravljanje, da naplaćuje zakupninu, da bude uspešno preduzeće, da ispuni razloge osnivanja, spreči nezakonito korišćenje poslovnog prostora na Zvezdar i bude odgovorno za svoj rad i za poslovanje. Šta imamo svega ovog pobrojanog i šta možemo reći za 2,5 godine poslovanja? Ono što smo već čuli od kolege Božića, a to je da i dan danas ne znamo, a ne zna ni poslovni prostor i sam direktor koliko ima lokala. Odnosno, čak, gospodine Aleksiću, nije vas bilo sramotno ni na nekoj od prethodnih sednica da priznate da ne znate broj lokala. Znači, rekli ste da ne znate i ostali ste direktor. Prikaz naplate zakupnine se ne prikazuje za koji broj izdatih lokala, bar mi odbornici Dveri nismo do danas dobili tu informaciju koliko i kojih lokala izdato u zakup. To bi odgovoran direktor mora da zna. Zašto su lokali u tako zapuštenom stanju? Posebno se to odnosi na neizdate lokale, ali se to odnosi i na deo izdatih lokala koji se ne koriste za ono zašto su zakupljeni. To direktor takođe ne zna, ali mi znamo. Radi se evidentno o nesavesnom i neodgovornom ponašanju za koje ne postoje nikakve sankcije ni odgovornost, pre svega iz razloga da ipak ista politička garnitura više od 15 godina vodi ovo preduzeće, a ono je sve u gorem stanju i to je plus na budžetu, dok je izdavanje, održavanje i naplata zakupa na poslednjoj lestvici obaveza odgovornih u ovom preduzeću. Neangažovanje u vezi izdavanja lokala i ostavljanje lokala da i dalje propadaju za svaku osudu i to upravo i činimo. Odbornička grupa Dveri Zvezdara osuđuje ovako nedopustivo ponašanje i postupanje odgovornih u javnom preduzeću Poslovni prostor Zvezdara, kao i odgovornih za opštine Zvezdara kao osnivača. Podsećamo da je odborničkoj grupi Dveri Zvezdara još davne 2012. pa 2013. godine obećan odgovarajući poslovni prostor shodno poslovnim prostorima ostalih odborničkih grupa. Ostalo je samo na obećanjima, a lokal koji smo potraživali u jednom trenutku, koji je tada i danas u totalnom raspadanju, nije izdat, a nama nije omogućeno da taj lokal tada u tom trenutku uzmemo, iako smo nudili i da ga sami renoviramo. Tražimo odgovornost direktora i drugih ljudi za ovako stanje u poslovnom prostoru, bar moralno podnošenje ostavki za nesavestan rad. O programu koji ste nam dostavili, koji je inače dostavljen u sklopu ove sednice, mogu reći da je potpuno nejasan, nepedantan, neobeležen, prepisan iz prethodne godine. Iz tog razloga neću navoditi, ali pozivam direktora da objasni šta je napisano na 11. strani, reći ću čak i strane nisu obeležene, ali prostim brojanjem dođete do 11. strane, gde piše da je u 2015. godini planirano da se na ime zakupa fakturiše 130 miliona dinara, od prodaje usluga 5 miliona i 21.667.000 PDV-a. Ovo, ako ikako zbrojimo, doćemo do nekog iznosa koji nema veze sa projektovanim finansijskim planom, a ni sa prikazanim budžetom. Da li je greška ili nije, ne znam, mogli bi se nam pojasniti. I na kraju odbornička grupa Dveri poziva osnivača kao najodgovornijeg da preduzme zakonske mere u 2015. godini uredi ovo preduzeće ne samo formalno da poštuje zakonski okvir, već pre svega da poštuje i čuva imovinu koja mu data na raspolaganju, a savesnim i odgovornim domaćinskim radom ovo preduzeće pomogne osnivaču u punjenju, a ne trošenju budžeta. Hvala.